Dobrodošli na kanal Recepti srca. Danas pravimo domaći kačkavalj za picu ili sendviče, bez aditiva, bez komplikacije, sve ću vam lepo objasniti korak po korak. La mon peine, il vit me parle à peine. Dok se mlijeko greje, pravimo rastvor. U jednu činiju stavljam jednu kašičicu limontus i jednu kašiku obične vode. I to sada mešam dok se limontus ne rastopi. I zatim sada ću dodati jednu kašičicu sode bikarbone. Napravit će se hemijska reakcija. Mešamo dok reakcija ne prestane i dok ne postane bistra, oko nekih 5 minuta. Sada kada se sir odvojio, sad ćemo ga procediti. Ako koristite domaće mlijeko, sapulajte se u rutku, ona je zdrava. Sir dobro pritiskamo špatulom ili kašikom da se što bolje ocedi. Kada se sir dobro ocedio, sad ćemo ga staviti u blender. Zatim dodajemo 70 g puter, 4 supene kašike mlijeko, kašičicu soli i 2 kašike sok od šargarete. Prvo je izrandano pa je iscedimo, to je više zbog boje. I na kraju sipamo rastvor. Zatim sve dobro izblendamo dok smesa ne postane glatka. Sada kada smo lepo izblendali, sir prebacimo u činiju i kuvat ćemo ga oko 10 minuta na pari. U činiju stavit ćemo malo vode, pa preko našu činiju sa sirom i kuvat ćemo oko 10 minuta. I sada posle 10 minuta činiju ili kalup nauljimo malo sa uljem. I sada ćemo sipati ovdje kačkavalj. Sipamo kačkavalj i malo pritisnemo da izađe vazduh. Posle toga stavljamo u frižider na nekih 2-3 sata da se stegne. Pišite mi u komentarima da li ćete probati. Šaljem vam veliki pozdrav i vidimo se uskoro.